neće stradati naša deca. Stradat će naši roditelji. Zato ih molim da ne izlaze iz kuće. Molim vas, dragi penzioneri, kao Boga, ne moram da vam govorim koliko vas volim. Sve ovo što radimo, radimo samo zbog vas. Samo ostanite u svojim kućama, ne izlazite nigde. Biće problema u svemu ovome. Organizovat ćemo pomoć za donošenje onima koji su sami. Ako se dobro organizujemo, za 10 dana počet ćemo da razmišljamo kako da pronađemo ljude, mladiće i devojke koji će u šetnju da vam izvode i ključe kućne ljubimce. A dajte nam pre toga da se organizujemo, jer nikad se s ovim niko nije suočio. Mnogo organizovanije zemlje od nas strašno su poklekle. Jezivo su poklekle. I plaćaju stravičnu cenu. Molim vas da ostanete u svojim domovima. Posebno vi u gradovima. Posebno vi u gradovima. Molim vas zato što vas toliko i volim i volimo. Vi ste meta ovog napada. Molim sve nas, mlađe, nas sredovečni, stariji od sredovečnih, da ne idemo kod najstarijih. Da njih poštedimo toga, da im ne šaljemo decu. Da posećaju deke i bake. Da pustimo deke i bake da budu sami. Mesec dana. Da nam prežive ovo. Znam koliko im je teško bez svojih unuka, bez svoje dece. Ali to je najbolji način, to je jedini način da prežive. 368 ljudi je danas umrlo u Italiji. Više od 300 ljudi samo u oblasti Milana, Bergama i Breša. Zato molim, nadam se da smo nešto tim molbama i prethodnih dana uspeli da učinimo. Vidim da je manje penzionera. Sad više uz ovu molbu. Molim vas da nas niko ne natera da donosimo naredbu. Jer svim ovim što govorimo štitimo, dragi penzioneri, dragi roditelji, drage deke i bake, štitimo vas.